te godine već negde februar, mart je Lietuvos Rytas je hteo da me potpiše i ja sam nešto kao ajde, bio stvarno dobar ugovor i sećam se da išao sam na ovaj, dole su došli ljudi iz Rytasa i kao idem sa njima i sa Miškom agentom, idemo da potpišemo taj ugovor, da je meni cela porodica kao Luci, ako ne potpišeš, mislim, nema zašto bi odbio, mnogo su veće pare nego u Partizanu, ideš tada je Rytas igra u Euroligu i kao ajde, ja siđem dole i sad mi tu kao nešto pričamo i oni kao mi daju ugovor, ja kažem, ja ne mogu. Ne, uopšte ne znam zašto. Sad kad me pitaš, sad svi me gledaju kao kako ne, ja kao ne mogu, mora još da razmislim, nemam pojma, nije mi se išlo tamo, ne znam zašto. Da bi onda posle jedno mesec dana se javila Valencija, da su dali još veće pare i da sam išao u Španiju, što je na kraju ispalo bolje.